Glavni uspeh cele ove moje priče su moji ljudi, moji radnici. I stalno maštam da njima bude lepo. I nije poenta po meni da gazda ima pare, nego je poenta radnici da imaju pare. Ako ima radnik, ako ima za radnike, ima i za gazdu. Ako nema za njih, nema za nas. I dugo rade kod nas i meni je uvek bila želja da oni budu zadovoljni. I kad oni budu zadovoljni, mi smo zadovoljni. Ali moraš da ih platiš.